Akcija. U svakoj seriji je teško pričati o radnji, zato što je to, jel da, suština onoga što zanima gledalce, a ovde posebno, ovde otvoriti bilo koji segment objekata koje smo snimali u Pirotu, u Beogradu, u Sopotu, u Babama i tako dalje. Sve je to deo uvezane priče koja treba da bude iščekivana kada će se ovo prikazivati. Moram priznati, odavno nisam vidio ovakvu posvećenost reditelja i glumaca da istera do kraja nešto što je, bez obzira na brze produkcijne uslove, na vreme u kojem živimo, da istera do kraja neku emociju koju je zacrtao. Mislim da će se to osetiti. Da će se osetiti pre svega neki ritam koji je tražen, druga vrsta estetike, vizualne i glumački ne. Glumačka može samo da laže ili ne laže, a ovde čini mi se velika količina dobrih glumaca koji ne lažu. Žanarski ovo je jedan ozbiljan miks gde ima svega i svačega i zaista se ne slažem da može da se ukalupi u bilo koji žanar, odnosno pravac. Ko što su mešanci lepi, tako da se nadam da će i ova serija da bude lepa i kvalitetna. Dobri smo, stop, ajmo.